Ne, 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 to je naš Filip Samardžić. Igron. Ajde, ajmo! Ajmo bre, ajmo! Evo, to je to. Čivl. Igore! Ajmo bre! Mislim da je ovo neki moj maksimum što se tiče ovog dela posla. Znači se ugasimo ovo. Ne, da nađeš neko visoko mesto i da staviš. A, bo, da je tamo na cel čuglo. Thank you.
5 minuta pera, pa se malo menjajte. Deki! Deki! Dele! Šta ti znači ovo ulazi?
Nema linije, ne vidim ništa. Nema linije, napred se trebali vidjeti. Zato nema! Zato nema! Vlado, izmena, Vlado! Thank you.
Ajde, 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 ajde